Počet ćemo se u subotu sa sportskom istinom, a to je imamo derbi, jedna divna prilika da se pokaže karakter, da se pokaže pripremljenost kompletna, da se pokaže kvalitet, da Piroćanci vide vašu igru u onom pravom smislu. Jeste osjeća neka posebna atmosfera ili u vama, da li postoji neko posebno iščekivanje, jer ovo je ipak protivnik protiv koga treba da pokažemo da zaista možemo. Pa da, radi se o protivniku koji je prvi na tabeli i nema ni jedan poraz, sastavljen od dosta iskusnih igrača koji su igrali i veće rangove i sve u svemu jedna kompletna ekipa dolaze kod nas. Nadam se da će tribine biti pune, da će publika da nas podrži, jer nama je bitna utakmica, dolazimo iz jednog poraza koji smo doživjeli u Plani. Nadam se da ćemo da odigramo jednu dobru utakmicu, jednu pravu prvenstvenu utakmicu i da ćemo ostvariti pozitivan rezultat. Obično je slačionica simbol raspoloženja. Kakva je atmosfera u slačionici, odnosno kakva je atmosfera na terenu i šta kažu oni koji vas sreću u gradu? Atmosfera u slačionici je stvarno super, svi igrači se druže i van terena, ne samo na terenu, i to je jedna od prednosti, naših prednosti. Šta bi trebalo da bude u subotu naš adut? Pa pre svega ta publika koja nadam se da će doći u onom broju u kojem su došli prošli put, a možda i više, nadamo se, pošto je ipak derbi utakmica, i da preslije naš šest igrač. Od vas, što se vas tiče, nešto posebno u igri, šta bi to trebalo da krene? Ništa, mi smo se spremali za njih, znamo odakle preti najveća opasnost. Dobro smo se spremili i nadamo se pozitivnom rezultatu. Ajde, neka bude tako. Ajde, hvala. Srećno.